Ok, Sekiraši, pre nego što krenemo s ovim videom, zamolio bih vas da uzmete svoje telefone i pošaljete SMS na 3030 te upišete 856 u toj poruci. Naravno, ako ste u mogućnosti. Hajde da pomognemo malom Iliji da napravi prvi korak. Iliji je po rođenju dijagnostifikovana spina bifida i odmah je bio podvrgnut operaciji. Svakodnevno radi vežbe i ide na sve kontrole, izvršene su dve transplantacije matičnim ćelijama i neophodna je još jedna. U opisu imate linkove ka dinarskom i deviznom žiroračunu. Hvala vam. Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav Sekiraši, ovaj video je namenjen osobama od 15 do 20 godina, tako da ako imate manje ili više od toga, slobodno ugasite video materijal. Ako hoćete da nas ispoštujete, pogledajte do kraja, jer mislim da je ovo što danas radimo korisno i treba da pogledate. Svakako, namenjen je osobama od 15 do 20 godina. Naime, krovna organizacija mladih Srbije poziva kreativne mlade youtubere, odnosno youtuberke, uzrasta od 15 do 20 godina da se prijave na trening o društveno odgovornom ponašanju na internetu u polju bezbednosti. Ok, mladiću. Ili mlada. Pravilno reći mlada, ne znam. Ok, ako si se prepoznao ili prepoznala u ovim rečima i želiš da kreiraš sadržaj na YouTube-u koji je društveno odgovoran, odnosno sadržaj koji ima društvenu odgovornost, možda je bolje tako da se izrazim, takođe o ovome ne možeš da diskutuješ u školi, a sa druge strane želiš i sa iskusnijim youtuberima od tebe, recimo ja sam jedan od trenera na ovome kursu, jednostavno na pravom si mestu. E sad, kako se funkcioniše, u opisu imaš link, ali svakako ću da objasnim. Na samim kursevima će polaznici biti edukovani o sledećim temama u oblasti bezbednosti. Bezbednost na internetu, bezbednost u saobraćaju, vršnjačko nasilje i rodna ravnopravnost. Ukratko, ovaj kurs je apsolutno besplatan za polaznike, ima samo jednu kavaku, a kavaka se sastoji od toga da ima samo 15 polaznika. Dakle, prijavi se što pre ukoliko želiš da učestvuješ u ovom kursu. Baš kao što je YouTube škola bila korisna mnogima, odnosno kurs medijske pismenosti koji smo mi nazvali YouTube škola, tako je i ovaj kurs apsolutno besplatan, dakle niko ništa ne plaća. E sad, zašto sam ovo morao ovako da naglasim? Zato što prošli put kada smo pričali o YouTube školi, pa se pojavilo par youtubera koji su bukvalno lupali gluposti i širili dezinformacija, između ostalog u toj YouTube školi i medijskoj pismenosti, kada pričamo si mogao da zaključiš šta je lažna vest, skapirao sam da mi imamo ogroman problem sa tim lažnim vestima. Dakle, pričalo se ovo, pričalo se ono, da se sad ne vraćam na to i bukvalno me smara pričam o tome. Suština je da je škola apsolutno besplatna i to je jedina prava vest za ovu školu, odnosno ovaj kurs. Kroz kurseve 15 mladih će imati priliku da bude edukovana o navedenim temama, kao i da kreira video sadržaj na osnovu stečenog znanja u saradnji sa youtuberima mentorima. A kao što rekoh, ja sam jedan od mentora. Dakle, nisam jedini, jedan od. Uglavnom, ideja je da svoje radove kasnije predstave svojim vršnjacima. Sa mladima će na kursevima raditi eksperti i ekspertkinje iz navedenih oblasti u polju bezbednosti mladih, kojima je fokus u radu osnaživanje zajednice i društveno odgovorno ponašanje. Ideja je da društveno odgovorno ponašanje bude mainstream, bude normalno. Sada nije na internetu to normalno, ne znam zašto nije, i pogrešno je, to mora bude mainstream. Moraš da budeš društveno odgovoran. Ali šta to uopšte znači? Društveno odgovorno ponašanje je celokupno ponašanje pojedinca ili pojedinke u društvu i ka društvu. Ukratko, to je razvijanje svesti o društvu, prihvatanje razlika, tolerancije i uvažavanje tuđeg mišljenja. Sve ovo što sam naveo bukvalno utiče na odnose u društvu. Dakle, može bude mnogo bolje. Kursevi će biti realizovani tokom oktobra i novembra, a u zavisnosti od epidemiološke situacije, kursevi će biti organizovani u online formatu ili uživo, u skladu sa predviđenim merama zaštite. E sad, kako se prijaviti? Pa ok, već sam rekao da u opisu imate link, tako da ću da ponovim, u opisu imate link, prijavite se. Bitno je samo da se razume da se prijave vrše putem formulara do nedelje, 4. oktobra, do 23:59. Još jedan put napominjem, samo 15 vas može da se prijavi, to je jedina kvaka u ovoj celoj priči, nadam se će jednog momenta to moće bude 30, 100, 300, 500 ljudi, možda će po školama ovo krenuti, valjalo bi da krene zapravo,
ali suština je da samo vas 15-oro u ovom momentu možete se prijaviti, tako da još jedanput ponavljam, u opisu imate link. Prijavite se, a mi se svakako vidimo u oktobru i novembru. Sada je to uživo, nadam se uživo, ako ne bude uživo, bit će svakako online, tako da eto. Ok, sekiraši, znate moji, htio sam kažem izvod. Znate kako završavam svaki video. Moje ime Dule na X-Forum, znate ko anima, na mi se usko vidimo nekom hardverskom, softverskom ili znate već našem stavnom okruženju. To jest, već večeras spremamo jednu overclock, pa konačno ćemo sa tečnim azotom, ono što smo počeli da radimo. Dakle, vidjet ćemo i tečni azot u akciji. Šta ako vam kažem da je 10900K otišao na skoro 7 GHz? Vidimo se.